Pozdrav ljudi, novi Gym Talk. Naš današnji gost je legenda košarkaškog kluba Crvena zvezda, legenda naše košarke. Čovek koji je sa našom reprezentacijom osvojio zlatnu evropsku medalju, zlatnu svetsku medalju. Čovek koji je bio proglašen za najboljeg igrača Evrolige. Čovek koji se oprobao u NBA ligu i Minnesota Timberwolvesima. I ono što je meni pogotovo drago i fascinantno je čovek koji je nosilac crnog pojasa u brazilskoj džiu-džici, pored svega toga, Igor Rakočević. Igore, hvala ti što si moj mišljen gost danas. Evo, rečemo, hvala na pozivu. Hvala ti puno. Pre nego što krenemo, samo da promenemo kreatin, jedan fenomenalan suplement. U opisu ovog videa imate sve detalje na njihovom sajtu. Ukoliko se odlučite da probate kreatin koji ćemo na kraju pokloniti i Igoru, imate dole naš promo kod RADINRONIN, ukucajte ga, to vam je onda odmah 10%. No da krenemo mi sa našim Igorom i sa tim šta je novo u njegovom životu. Ja sam malo ispratio sada na Instagramu da nakon tvoje igračke karijere bio si sada do nedavno zamenik predsednika Košarkaškog saveza Srbije, bio si odgovoran za mlađe selekcije. Međutim, sada se načuo sam da krećeš nešto novo što ima veze sa trenerskim poslom. O čemu se tačno radi, Igor? Pa, to je tačno. Završio sam određenu školu potrebnu za dobijanje plave košarkaške licence koja dozvoljava treniranje mlađih ekipa i svih ekipa manje više osim evroligaških ekipa i ono što je najbitnije za mene, individualni rad sa igračima. Postoji neko neobično zadovoljstvo, a to sigurno i Miša zna, u prenošenju svog znanja na mlađe naraštaje, pogotovo ako je to znanje iz tvog nekog domena. I našao sam neobično zadovoljstvo dok treniram recimo svog sina, koji ima 13 godina, isto igra u Crvenoj zvezdi. I odlučio sam da baš zbog toga otvorim neku svoju akademiju za usavršavanje playmakera i bekova isključivo, znači niskih igrača, spoljnih igrača, jer je to pozicija koju sam igrao celu karijeru i to će krenuti da radi već krajem leta. To je sjajno. Da li planirate da to povezujete sa nekakvim kampovima možda, letnjim, ko što radi Pecarski, gde on ono beše ima kamp, na Tari, ja mislim, i tako, to je dosta aktuelno, ili šta ti je konkretno cilj, koliko dečaka, da li možda samo dečaci ili i devojčice, kako si to zamislio? Da, za sada je u planu samo individualni rad sa igračima, tako da maksimalno do recimo 5-6 igrača na terenu u istom momentu. Moj sin će biti takođe tu i idealno da i on ima neke sparing partnere, a i da ja mogu da nađem neko svoje zadovoljstvo dok podučavam drugu decu. Sada šta će se izroditi iz toga, ne znam. Tek sam počeo s tim, održao sam do duše jedan timski trening juniorima Crvene zvezde i to mi se jako puno svidelo. Dosta sam dobio upita i od novinara i od generalno ljudi sa društvenih mreža da li ću postati trener Crvene zvezde nekad ili tako nešto, ali i dalje nisam odlučan o tome. Za sada mi se sviđa samo individualni rad sa igračima. Da. Kako ti je prio trening sa Mišom, kickboks? Jiu-jitsu sam te gledao već kako radiš, to je zaista na najvišem mogućem nivou. Vidao sam da je kickboks i sad fenomenal. Radio s Mišom, Miške, kakav je? Ja moram da se nadovežem sada kad priča sad ome kako počinje da radi kao trener i kako i prebacuje svoje znanje. Zamisli ti čovječe, koja je meni satisfakcija kad jednog od onog heroja mog detinjstva, razumiješ, pošto sam ja trenirao košarku i gledao, razumiješ, i pratio i do jasne duše bio partizanovac, ali sam uvek, razumiješ, ga poštovao i uvek sam se divio, razumiješ, kako igrao sve, razumiješ, kroz reprezentaciju. I onda kad mi dođe takav jedan čovek, koga si kao klina cijelo detinjstvo poštovao i pratio, kad ti dođe na tvoj trening da uči od tebe nešto što ti prenosiš, to je vrhunac, a to se nadam da ćeš i ti doživjeti. Nema, pa naša generacija 2002. godine Indianapolis svetsko prvenstvo, mi dok smo osvajali tu zlatnu medalju u Americi, mi nismo u suštini ni približno bili svesni koliko je to veliko ili koliko je to bitno. I tek nekoliko godina ili 10-20 godina posle toga shvatiš u stvari koliko je to velika stvar da ti budeš svetski prvak i da toliko sreće doneseš našem napaćenom narodu i onda i dan danas ljudi te sretnu na ulici i kažu hvala ti za... Čovječ, još uvijek se sećam kako sam sedao na krovu auta dok smo slavili ono posle, dočekivali košarkaše na trgu. Ne znam da li bilo gde u svetu postoji takav doček i takva vatra u ljudima za doček nekih sportskih ekipa. Možda eventualno Argentina ili tako neki narodi, oni su vatreni narodi u Južnoj Americi.
isto kao i mi, imaju sličan mentalitet, ali retko koja nacija, retko koji sportista doživi ono što smo mi doživjeli. A reci mi sada, znaš, posle sad završetka tvoje košarkaške karijere, ubacio se u borilačke sportove i to je ono što isto pokušam da razlabam s ljudima. Znaš, ono, prestao si aktivno se baviš, ja sam isto bio u profesionalnom sportu do nekih godine i onda sam prestao se bavim, ali sam nastavio isto toliko strastveno da treniram za sebe, da pronalazim druge načine, da ispunim, razumeš, to, tu moju glad. Tu moj glad za rastom. Koliko je ta glad kod tebe zadovoljena sad sa ovim borilačkim sportom, sa džiu-džicom, sa MMA-om? Pa, sad ću ti reći iskreno, svaki profesionalni igrač koji je baš onako u profesionalnoj mašineriji sanja kraj karijere i sanja to da može da ustane kad god hoće, da jede šta god hoće, da izađe u grad, ode na more i da uopšte ne mora da trenira, jer i u tom trenažnom procesu 20 ili više godina. I ti sanjaš o tome da se odmaraš. I ja sam tako isto sam sebi govorio, čim završim karijeru, ima samo da spavam, da jedem, da putujem, da se zeznam. I to je trajalo nekih 3 meseca. Posle 3 meseca telo kreće radikalno da propada. Kreće te boli ovo ili ono, da imaš, ne znam, probleme sa spavanjem i tako dalje. Jer jednostavno tvoje telo, tvoj organizam je navikao na lučenje određenih hormona svaki dan ili čak 2 puta dnevno. I ti kada to iznenada prekineš, to je katastrofa za telo. Tako da, taj neki period posle karijere, par meseci, ti koristi da zadovoljiš te neke svoje radosti iz mladosti, da ih tako nazovem, koje si propustio, jer dok su svi moji vršnjaci izlazili u grad, zezali se, putovali, išli na more, ja sam trenirao. Tako da, zadovoljiš malo te neke potrebe, ali onda vidiš da moraš da se vratiš treningu. Ako se ne vratiš treningu, ima sijaset primera bivših vrhunskih sportista koji su prestali sa treninzima, recimo, pogotovo u košarci, izuzetno je teško visokom igraču preko 2.5, 2.10 da nađe neki rekreativni ili malo zbiljniji sport da se bavi, jer vrlo retko možda vidiš čovjeka od 2.10 koji radi kickboks ili jiu-jitsu ili eventualno trčanje ili tako nešto. I onda njima bude izuzetno teško. Srećom, ja sam onižeg rasta za košarkaša i pronašao sam sebe u tim borilačkim veštinama. Jako je interesantno kako sam uopšte počeo da se bavim borilačkim veštinama. Ako budemo imali vremena, mogu i to da ispričam. Ali ono što je zanimljivo, cijela moja generacija odrasla je uz filmove Bruce Lee-a, Van Damme-a i mi smo se svi, žargonski rečeno, ložili na to i maštali kako ćemo mi jednog dana da budemo neki opasni tipovi koji mogu svakoga da prebiju. I onda nekako po toj inerciji i po zasićenju od timskog sporta, jer u timskom sportu ipak imaš ogromnu odgovornost. Jer bukvalno tvoja igra, tvoj učinak na terenu, tvoje ponašanje utiče na svih 12 i na ceo klub. A kada se baviš individualnim sportom, da li je to tenis, da li je to borilačka veština, sam si svoj manje više gazda, nemaš tim u onom smislu kojim tim postoji u ekipnom sportu i jednostavno možeš sebi da dozvoliš neke druge stvari, neki svoj ritam, sam si odgovoran za sebe, sam se motivišeš. Tako da 2006. 2007. 2008. godine igrao sam za Tau Keramiku, koja je važila za najtvrđi evropski tim sa Duškom Ivanovićem, Perasovićem, Božidarom Maljkovićem, sve balkanskim trenerima, da vas kratim priču, koji su izuzetno strogi, izuzetno temeljni, izuzetno zahtevni. I posle toga sam potpisao ugovor za FS Pilsen, gde je potpuno drugi mentalitet. Ja ne kažem da je to loše, ja sad ne želim njih da iskritikujem, uradim, ali nešto što meni, recimo, nije odgovaralo, gde trening, recimo, treba da počne u 4, trener uđe u 4:10. Zakasni na trening. Meni je to, recimo, bilo nezamislivo. To u karijeri, u životu nisam vidio, pogotovo na našem podneblju, gde svaki poraz se shvata dramatično, kao i svaka pobeda. Ako izgubiš kraj sveta, ako pobediš, najbolji si, tako da to je naš mentalitet. I onda ja tamo nisam mogao da se snađem, falilo mi dosta u fizičkom smislu da uđem u ritam. U tom momentu prijatelj, jedan iz ekipe i ja smo bili mnogo navučeni na UFC, stalno smo gledali Ultimate Fight i došli smo na potpuno suludu ideju da krenemo da treniramo borilačke veštine. Ja sam mu rekao, dobro čovječe, ali ne možemo da treniramo MMA, neko će nas udariti, povredit ćemo se, doćeš sa masnicama na treningu, daj nešto laganije da krenemo gde nema povreda, gde nema udaranja. I onda smo odlučili da krenemo na brazilsku džiu-džicu. Ja sam našao tamo na internetu u Istanbulu neki klub, otišli smo da treniramo, trenirali smo tako kad god smo mogli, kad je slobodan dan, kad je vikend i tako dalje. I onda smešno je, našao sam našeg rodonačelnika džiu-džice Jovana Žerjala, koji je evropski majstor i čini mi se četvrti pojas
četvrti ovaj stepen crnog pojasa. Ja sam našao, došao do njega i rekao sam dobar dan Igor na telefonu, ja bih da treniram brazilsku džiu-džitsu. On kaže, znaš ti nešto? Ja rekao, naravno da znam, znam armbar da uradim. Sad mi je to stvarno smešno, kako mogu zamisliti kako njemu izgledalo. Tako da sam u ovaj off-sezoni, u pauzi, tako po recimo meseci, po dva, trenirao brazilsku džiu-džitsu i kad sam završio karijeru, sam nastavio malo aktivnije da treniram. Čak sam učestvovao i na takmičenju u Makedoniji 2014. godine, gde sam krenuo sa drugarima čisto da ih gledam i onda su me tamo na licu mesta nagovorili da se prijavim i osvojio sam zlatnu medalju. A reci mi, koliko ti je, na primjer, taj trening brazilski jiu-jitsu, dok si još uvijek bio aktivan košarkaš, znači u rasterećenju glave za treninge tvoje normalne? Značilo je puno. Borilačke veštine su kontraintuitivno sport koji te smiruje, koji ti daje samopouzdanje i koji te čini fokusiranijim, ali ono što je jako bitno, manje agresivnim. Jer ako ti uđeš u salu ili izađeš iz sale, znajući da si super u Ronin Carnage-u ili u Muay Thai-u ili kickboksu i neko na ulici ti priđe i hoće ti napravi problem, ti kažeš upravo si izvini i odeš. Zato što znaš da možeš da se suprotstaviš. Tako da, meni recimo bavljanje to povremeno tim borilačkim veštinama izuzetno značilo na nekom nivou samopouzdanja i u samoj igri i ovako u životu. Tako da, što se kaže, borilačke veštine te onako humble down, one te malo omekšaju i čine te onako i časnijim i mirnijim i pitomijim. Ja veruješ da sve više roditelja meni, na primjer, dovodi decu sa fudbala, sa košarke, baš zbog izgradnja samopouzdanja. Tako je. Su to deca koja su povučenija, koja nemaju u sebi to da se bore za sebe, da se probiju, da zareže, bukvalno ih dovede ovde da bi naučili, pošto kod nas ipak, mislim, mi jesmo individualni sport, ali mi smo jedan veliki kolektiv i onda tu svako utiče na svakog. Ali oni koji su uvek po strani, ta deca koja nemaju samopouzdanje, oni su uvek nekako se odvoje od grupe. Da, i ne mogu da se iskažu jer nemaju inicijativu. Znači, oni da bi preživeli uopšte, znači tu atmosferu, oni moraju da nauče da se bore za sebe. Da, ima tu i element današnjeg vremena, jer danas ne vidiš decu na ulici, da se igraju, da se tuku, da se penju po drveću. Mi smo, recimo, ne znam, evo, vratimo se iz škole u pola dva, ručaš, izađeš napolje i šta ti Bog da, znači ne znaš ni gde ćeš završiti, ni šta će raditi, da će neko te pretuče, da ne. Danas se deca ne igraju napolju. Iako se igraju napolje, to je sve nešto u nekim ograđenim prostorima, to je sve nešto organizovano pod ozbiljnim nadzorom. I evo, mi smo doživjeli u školi, moj sin se s nekim malo podžapa pobije ili posveđa, odmah roditelji zovu direktoru škole, odmah su tužbe. Malte ne policiju. Potpuno suludo, tako da ne znam, u naše vreme, znaš i sam, dobiješ batine u školi, ne smiješ ti da kažeš. Dobit ćeš i kući batine. Prebije kad dođeš kući, kao šta, dobio si batine, nešto mi se žališ. Marš napolje, bori se za sebe. Tako da to je malo i zbog toga. Sve više dece ima i jedna ozbiljna studija koja je napravljena da fizičke karakteristike dece danas u odnosu na pre 15 i 20 godina su drastično slabije. U smislu procenat masti, sprint na 100 metara, izdržljivost, snaga. Deca su bila bolje i naprednija pre 20 godina nego sad. Ovo je vidi i hrana je bila drugačija, sve je bilo drugačije. Sada ti bukvalno iz tih namirnica nemaš više ništa hranjivo. Jeste, i tablet, i telefoni, sve kad se doda. A vidi, ti tablet i telefoni, to je totalno ubilo motivaciju decu da se bore za nečim. Jer im je sve dostupno, sve vide. Mi, što kažem, nama je trebala viza da idemo u WC. Kako je inostranstvo? Jedini način da odeš inostranstvo je kroz sport, da odeš da igraš neku utakmicu ili da radiš neki meč, da te pozovu negde. Uz tešku muku. Uz tešku muku, znaš, da ti plate da odeš i tu nama pare nisu ni trebale, nama je bilo dobro. Sad neko nama plati da mi odemo da vidimo nešto drugo. Nama je bila neverovatna motivacija. Još je veći problem što tableti, društvene mreže i ta internet dostupnost informacija deci je potpuno ubila njihovu maštu. I deca sad ako mu otmeš tablet ili mobilni telefon, on ne zna da se igra. On kaže, mama, meni je dosadno. Možeš ti zamisliš sebe u nekom kliničkom dobu da ti je dosadno. Pa ne može, nikad ti bude dosadno. Samo izađeš napolje i... Da, tu je cijela ekipa. Tako da, smešno je, recimo, evo, ja recimo sam poslednji roditelj, barem u našoj školi, koji je kupio detetu mobilni telefon. I to sam bio pod stravičnim pritiscima, ali zato, recimo, moje deca su jako kreativna. Evo, recimo, jako smešna priča. To su ljudi plakali od smeha. Moja ćerka je uzela veliku kartonsku kutiju od veš mašine,
ponela na plažu, ponela makaze i isekla ovako prozorčiće i napravila auto od toga. I ona onako na plaži uđe u tu kartonsku veliku kutiju i kao vozi auto, igra se. I sad ljudi okolo gledaju, ne mogu da veruju da jedna devojčica od 9 godina, pored svih ostalih devojčice koje igraju igrice i na tabletima, su se igra u velikoj kartonskoj kutiji, sva srećna. Fantastič. Tako da to je nešto što bi ja posavetovao svim roditeljima, da što više sklanjaju decu od bilo kakvih uređaja. Ali vidi, možda se složiš, živimo u takvom vremenu da roditelji bukvalno su preopterećeni kreditima, troškovima, sve je sad poskupelo, rade po ceo dan. I on bukvalno, dosta roditelja kad dođe kući, znači on ne zna gde se nalazi, ne zna gde udara, on kaže evo ti samo pusti me sad vremena da odmorim. I on time automatski gurne to dete u stranu i dete se isključi i od roditelja, izgubi i autoritet. Znači oni bukvalno u tim jednim postupkom izgube sve kod tog deteta. Znači totalno ga prepuste neko. Sve se slažem što si rekao, ali i još jedan jako bitan moment. Naši roditelji, kad smo mi bili deca, su se vraćali sa posla u 1:30 popodne. Oni su radili od 7:30 ujutru do 7:30. Ti si završio ručak do 14:00 i cela porodica je bila na okupu ceo dan. Roditelji su imali vremena za tebe. Danas svi rade po privatnim firmama, svi su upregnuti i dođu kući u recimo 6 popodne, mrtav umoran pod stresom od šefa ili šta god, i dete ti skoči u zagrlje, ti mu kažeš, evo ti samo da se istušim, da se odbrne, evo ti tablet, samo me pusti na miru malo. Dođe večera, dete ode spava i ti si prvo sat vremena sa detetom. Tako da, došao je taj moderni kapitalizam i kod nas, gde oba roditelja moraju da rade da bi porodica preživjela, gde rade do 6 popodne i gde na kraju se svodimo na... I to nisu ni roditelji više odgovorni. Mislim, ne možeš sada ih kriviš. Znaš, što rade to, jednostavno tebi im energija i za posao i za ovo i za oni, i oni daju tom detetu sve koliko mogu, ali jednostavno moraju i sebe da održe, moraju i sebe da održe normalnim da bi mogli da preguraju sve to. Problem je u tom su sistemu i da bi preživjeli moraju da učestvuju, moraju da se bore. Tako da to je, nažalost, realnost i sve se svodi na to koliko kao roditelj imaš, koliko imaš vremena da se posvetiš energije deci. Skoro se više neće ni zvati, mama i tata zvaće se roditelj 1 i roditelj 2. To je to na zapadu već počelo. O tome ne želim da pričam i da razmišljam. To je ono baš potpuno suludo. A teo sam te pitam jednu stvar. Šta ti je onako uvijek bio, ajde, želja da postaneš najbolji sve, šta ti je uvijek bio najveći motivator? Iskreno, ne znam. Ne mogu da uopšte... Ja sam 100 puta razmišljao o tu temu, ali ne mogu da dokučim šta je, kad ja imam motivaciju, šta je to što mene tera da treniram i da radim na taj način. Recimo, mogu da se pohvalim da za 20 godina profesionalne karijere nisam ni jednom zakasnio na trening, osim jednom u Istanbulu kad je bio neki kolaps, jer tamo je haos na saobraćaju. I ako je trener dao recimo 100 sprinteve ili 50 ubačenih, nikada ni jedan šut, ni jednu vežbu nisam ukrao. Ako je trebala se pipna linija 10 puta, i što je najgore od svega, takav sam i dan danas. I to znaju ovi moji sa džiu-džice i svi s kojima treniram. Ako je zadatak da se uradi 20 skokova, uradit ću 20, ni jedan manje. Tako da to je, ja mislim, da ti govorim na pitanje, to je nešto prirodno, nešto što imaš iznutra, nešto što te tera da treniraš, da odradiš posao kako treba. I ja dok treniram nemam uopšte u glavi, ok, sad hoću da istreniram da bi ispunio taj neki cilj, da bi bolje izgledao. Jednostavno, jače od mene, želim to da odradim kako treba. I onda šta bude god. A su ti roditelji bili strogi, jesu oni terali da završi, da ti to možda ide od kuće? Ne. Majka je bila izričito protiv sporta, ona je bila profesor na fakultetu, njoj je bilo samo da završim fakultet, njoj sam, kada sam ulazio u neke ozbiljnije profesionalne sportske vode, morao da se zakunem i da obećam da ću završiti fakultet, kako god, pre ili posle karijere. Umeđu vremena ona je, nažalost, umrla i ja kad sam završio karijeru, kao da sam osjećao da imam neku težinu tu u grudima, nešto mi je falilo. I onda sam shvatio da u stvari fali da to obećanje nisam ispunio. Onda sam ponovo upisao fakultet pre 4 godine i ono što mi je falilo 2 godine završio sam i dobio sam tu diplomu. Svaka ti čast. Ekonomiste, tako da nema što, ona je bila izrazito protiv sporta, nju to nije zanimalo, dok je otac bio samo za sport. Ali nije ni otac mene toliko motivisao, ja sam bio stvarno manijakalno uporan. Do te mere da su ljudi oko mene stvarno mislili da sam lud. Zato što, recimo, ja sam živio na 18. spratu, ja sam svaki dan posle škole, pred večeru, stavljao ranac školski na kako se zove, leđa, i trčao sam od prizemlja do 18. sprata i onda nazad. I onda, kako je to pravilo, buku od trčanja od koraka, ljudi su
se pobunili i sazvali su sastanak, neki ludak stalno trči i pravi buku. Dobro, to se videlo dakle, po tom stilu kako si ti igrao. Ti si uvek bio ultra energičan, znači uvek si bio svugde i skakao si i trčao si. Borac. Uvek si bio borac. Jeste, ja sam odrastao gledajući filmove Michael Jordana, to sam znao na pamet svaki film i stalno sam pokušavao da ga oponašam i uvek sam želeo da imam odraz kao on. Meni jedini cilj u stvari bio da ja pobedim na takmičenju za kucavanje u NBA-u. Nije meni bio cilj da zaradim novac da osvojim Euroligu, da bilo što radim, nego samo da pobedim na takmičenju za kucavanje u NBA-u. I onda me jedan stari igrač pitao, dobro, super, ali si ti razmišljao kako ćeš ti da dođeš do NBA-a? Ja sam odgovorio, ma, to je lako, nemoj da brineš ovo. U to vreme je bilo mnogo teško. U to vreme si imao Divca, ne znam, Mačuljonisa, Dražena i par naših igrača koji su kasnije došli, tada je bilo skoro nemoguće ući u NBA. Tako da bio sam do nekih ludačkih nivoa uporan. Hteo sam da imam odraz kao Michael Jordan, bio sam omanjeg rasta, tek sam posle osmog razreda izrastao i onda nisam mogao da zakucam, ali sam se dosetio da stavim jedan ovako, otprilike veliki kamen ispod koša i onda sam se zatrčavao i s tog kamena skakao i zakucavao. Nebrojeno puta sam se vraćao sav odran, sav krvav od padova i uvek su mislili roditelji da me neko bije, da me neko juri, a nisu imali ideju da u stvari skačem sa kamena i zakucam. Ja sam se dosetio jedne lude ideje da školske knjige, pošto tada znaš kako je bilo kod nas u staroj Jugoslaviji, nisi imao 500 ovih Sport Visiona, Planete i tako dalje, nego si imao eventualno Elan Sport ili tako nešto i jedna sportska prodavnica i to. I sad nisu bili nigde da se kupa oni tegovi za noge, težinu koju možeš oko zglobova da vežeš, da vežbaš odraz. Ja sam se dosetio, ja sam bio stavljao školske knjige ovako na butine po 5-6 komada i vezivao sam selotipom. I onda sam tako išao da trčim do gore. Onda otac kad je video... Ipak ti škola pomogla u životu. Jeste. I onda otac kad je video to, rekao je, čoveče, pa traži, nabavit ću ti negde iz Slovenije, nabavio te tegiće za noge. Tako da, nema, da se vratim na tvoje pitanje, to moraš da imaš iznutra. Ne možeš ti da naučiš ni motivaciju, ni da budeš pobednik, ili jesi ili nisi. To je to. To se pokazalo i u tvojoj kasnijoj karijeri u brazilskoj džiu-džici. Ne znam koliko su gledaoci i slušaoci upoznati sa time koliko je teško zapravo doći do crnog pojasa u tom sportu. To nije kao u karateu, znaš, ono pa ti naučiš neke kate pa ideš dalje. Brazilska džiu-džica je nešto da ti moraš da prođeš kroz određene periode, kroz određene iskušenja da bi tebi taj neki tvoj trener ili tvoje mestre rekao, aha, prošao si sledeći nivo, je li tako? Povezano je sa jako puno fizičke boli, povreda, svega i svačega, je li tako? I u nekom, ako se ozbiljno posvetiš tome, možeš da računaš da će to trajati nekih desetak godina, taj tvoj proces, i da ćeš tu ti skoro svakodnevno morati da treniraš da bi došao do toga. Ili se slažeš? Slažem se potpuno, da se vratim na ono što si rekao, u džiu-džici sam više povreda doživeo nego u košarci. Za tri puta manje vremenski treniranja. Ubrzo sam teo da kažem, ja nikad nisam, ja kad god sam bilo šta radio, pošto sam imao jedan period, ono kad sam radio na jedan MMA meč pa sam trenirao džiu-džicu, ja sam se tu više povređivao nego za cijelu svoju karijeru. Jeste, kolena, prsti najčešće idu. Ma ne, istegnuća, mišići. Pogotovo u ranim nekim stadijama dok ne znaš da kontrolišeš pokrete. Da se pripaziš dok još mlataraš rukama, nogama. Što je najopasnije raditi sa belim pojasevima. Da, naravno, to je opšte poznato. Ja nisam uspeo da... Dobro, počeo sam zaista kasno da se bavim brazilskom džiu-džicom, a da to nije nikakvo opravdanje, ali jednostavno nisam mogao da preguram kroz te povrede, te stalne povratke, znaš, opet na strunjače. Da li si imao možda tako ti neke periode gde ti je došlo da možda odustaneš od tog tvog hobija, da ga tako nazovem? U suštini ja ga nikad nisam gledao kao neki, da kažem, prioritetni sport, u smislu sad se bavim time i to je to. Nego to mi je bilo ovako, da kažem, ajde, ne baš rekreacija, ali nešto što volim da radim. Tako da nisam uopšte imao tu dimenziju razmišljanja, ok, sad prestajem da se bavim, ali tekako sam imao pauze i posle svake pauze mi je užasno teško bilo da se vratim. To je jedan od retkih sportova gde ako napraviš pauzu 7 do 10 dana, odmah i telo kreće da se odvikava i kardio, ali zato kad uđeš u ritam, onda je fenomenalno. Da, onda se osješ kao Superman, da. Ti ponekada treniraš i sa našim poznatim MMA borcem Duškom Todorovićem, je li tako, u Sekutoru. Kakav si sa Duletom i sa cijelom tome? Pa, ja sam eto i trenirao, i dan danas malo treniram MMA, recimo Kaizen MMA u Sekutoru i u jednom momentu
sam se osetio onako, je čekaj, možda bi ja tu mogao, šta ja znam, neku borbu ili nešto. Da, i onda je Duško došao na neki trening kod nas u goste u Kaizen MMA-u i radili smo tako neki taj mini sparing i onda sam sebi rekao, drži se ti druže košarke, nemoj ošte da sanjaš, ne može, znači ako nisi krenuo mnogo rano time da se baviš, vrlo je teško da dođeš do nekog ozbiljnog nivoa. Duduš, on je super klasa, on je UFC borac i jako, jako kulturan i vaspitan momak i celo to njegovo društvo. Tako da, stvarno je jedan od najboljih s kojima sam ja imao priliku da budem u sali, da radim. Potpuno je drugi nivo od onoga što su ljudi navikli na treningu. Da, pred Uletom Todorovićem je veliki meč. Vraća se u UFC Octagon sredinom maja i želimo mu, naravno, odavde iz Novog Sada sve najbolje i puno uspeha. Naravno. Ja imam još jedno pitanje za tebe. Šta je bio tvoj najveći strah? Ili šta je još uvek tvoj najveći strah? Misliš što se tiče sportske karijere ili... Ne, što se tiče života. Pa, iskreno, imam strah od, recimo, starosti. Jako to me onako nekad pogodi, jer sam previše emotivan i onda kad krenem da razmišljam o prošlosti, o nekim lepim momentima i shvatim da se to više nikad neće ponoviti, to zaboli. Onda znaš da i ovi momenti koji se sada dešavaju isto će nekada biti prošlost. To mi je ovako neki strah, ali najveći strah mi je da odrastem i da postanem stariji čovek, a da mi deca ne budu dobri i kvalitetni ljudi. Ja mislim da nema većeg poraza za normalnog roditelja od toga, tako da to mi je prioritet i najbitnija stvar u životu, da deca budu... Dobro, ti ulažeš jako puno i provodiš puno vremena koliko smo videli sa njima i vidiš i zbog sina. Ja garantujem da tebe, mislim, pretpostavljam da te motivisalo otvoriš tu akademiju baš zbog sina i zbog rada sa sinom. Tako je. Da bi imao više vremena i da bi mogao da neko pretvoriš i zadovoljstvo i posao da spojiš zajedno. Tako je, apsolutno. Da mu pomogneš u krajnjoj liniji na neki način. A taj strah od starosti, sad ja sam malo stariji od vas dvojice, tako da imam možda duži staž u toj nekoj midlife. Duži staž midlife crisis. Dobro. Tako da znam vrlo dobro o čemu pričate. I još uvek sam verovatno u tom nekom stadionu, onako mislim, znaš, kao, pa ne, super, ja sam još mlad i kao sve je to okej i nekako ne daš se svim silama i verovatno puno ljudi koji ovo gledaju isto tako razmišljaju, ali mislim da taj strah od starosti mora da se pobedi na jedan drugi način. Tu ne pomaže, znaš, da ti ideš sad teretana i sad ću ja da ostanem večno mlad fizički. To je nemoguće. To je nemoguće i tu ćeš kad tad izgubiti tu bitku. Znači, to mora čovjek nekako u glavi drugačije. Prihvatanje. Da, ali znaš, kao što sam rekao, ja to nisam još skontao, ja ću vama javiti. Ja sam par puta... Da u tome ima nečeg lepog, kao u tom starim. Ja sam par puta baš pričao sa starim ljudima, iskusnim na tu temu i svi su mi isto odgovorili. Kaže da svako vreme nosi neke svoje radosti, prioritete i to. I kad vidiš ti bake i deke koliko su srećni sa svojim unucima, recimo, shvataš da i u tom dobu ima nekih radosti, ali da ne mračimo previše. Dobro, ja u tome uvijek nađem neku satisfakciju. Ako sam kvalitetno ispunio to neko vreme koje je prošlo i ako imam lepe uspomene, onda mi nije ni žao. Ali ako znam da sam propuštao neke stvari zato što sam se plašio, zato što se nešto desilo, da bi ja to propustio, znaš, ako imam neke želje, onda je to nešto što me boli, nešto što me tera. Ali inače, ovako, znaš, kad se vratim i ako se nasmejem, ej, kao bilo je strava, bilo je super, ali, znaš, idemo ka tome da radimo nešto novije, da stvaramo još nove lepe uspomene. To je jako, jako slično i u profesionalnom sportu. Recimo, u mom slučaju, dešava se dođe ti dan da si toliko zasićen da jednostavno ne možeš da nađeš motivaciju da daš svoj maksimum. Ti hoćeš i kažeš sebi, hajde, ali jednostavno telo i mozak neće da te poguraju. I toga sam se najviše plašio u toku karijere. Znači, ni jednog protivnika, ni jedne ekipe, nego samo to da se probudim sutradan i da kažem, jao, mogo sam više se potrudim ili drugačije nešto da uradim i to je bio najveći strah. Ali vidi, to ti je bio motivator. To je bio motivator, ali poenta svega je da često u razgovoru sa nekim našim mlađim MMA borcima, jer desi se da mi neko priđe i pita me kako si se borio protiv teme i to, ja svima kažem isto, vidi, imaš borbu koja traje sad 15 minuta ili meč koji traje 40 minuta ili 90 minuta, kako god. Kad se probudiš sutra ujutru, sve će biti isto. Imaćeš iste roditelje, istu devojku, iste prijatelje i u isto vreme ćeš da doročkuješ, imaćeš isti auto, ići ćeš opet u školu, ništa se neće promeniti. Znači, ne možeš da shvataš ovo kao neki smak sveta i to neće ti pomoći to u smislu
ajde sad onda odradit ću, baš me briga, nego će to da te relaksira pa ćeš još bolje da odradiš. Tako da to je neki moj savjet svima bio. To je savršen savjet. Odlično. Da, i to oslobodi čoveka, ono, jao sad šta ako izgubim, ako ne znam, odradim loše i to šta ću, kako će toga stegne, to mu isisa energiju. Ako ga opusti, on još bolje odradi. Dobro, ali nekim ljudima treba jednostavno trema da bi bili bolji, moraju da se plaše, neki ljude strah napravi oštri, neki ljude strah blokira. Sad to moraš sebe da upoznaš. Ja kažem, ja nikad ne zaboraviti, 80. meč, sedim u sočionici, koji je bilo polufinala turnira, nekog gledam, ono, pojede me treman, izlazi mi se uopšte iz sočionici, razmišljam, jebo, to se nikad neće završiti. To nikad neće prestati. To, to, a traje 15 minuta. Iz nečevu meča čekam, znaš, ono, kao, ihao, bit će mi lakše sledeći meč, neću. Dođu ću u period kad će me boleti uvo, ono, kad ću doći, samo to će mi biti kao posvića. Da, ima još jedna ozbiljna caka koju sam ja pred kraj karijere, da kažem, otkrio, kad se nađeš tako u nekoj situaciji neke ozbiljne treme, da li kad treba držiš neki govor ili neko predavanje ili da odradiš utakmicu, meč, uzmeš i napraviš neki problem. Znači, posvađaš se s nekim, ciljano, namerno. I onda pukne te adrenalin i tebe i njega i potpuni fokus sa toga ti pređe na ovo drugo i rasteretite. Jer adrenalin je čudo, jako je koristan i jako je bitan. Naravno, može i da te istroši. Ako te ne spali. I tako onda, to su... U Tao keramici, recimo, bio jedan Alberto Fernandez doktor koji me izuzetno nervirao. Recimo, završimo trening i ja prvi se prijavim za masažu i on ubaci nekog juniora pre mene. I sad, da li nije me voleo, ne znam zašto, ali jednostavno nije me voleo i stalno me nervirao. I oni su provalili, kad on mene iznervira, kad ja uđem u konflikt sa njim, gde je ubedljivo taj dan, uveče ili sutra odigram najbolju utakmicu. I onda su mu govorili, idi iznerviraj malo Rakova, tako su me zvali Rako, idi ga iznerviraj malo, igramo sad bitno ovo ono. I on je tako ciljano dolazio i nešto namerno, tipa sruši mi stvari ili uradi nešto tako da me iznervira. I to su mi tek kad sam završio tamo 3 godine priznali da su to radili. Eto ti. Zamisli. Tako da imaš i taj moment da napraviš neki problem, neku svađu, nešto šta godi. I eto. Ljudi, bio je... Sad si mi mnoge stvari otvorio u glavi. Jeste. Ovo... Sad mi dođe neko na trening, lupiš šamarčinu. Što si to rekao? Ljudi, bio je ovo naš dragi gost koji nas je posjetio iz Beograda, Igor Rakočević. Ja moram da se zahvalim Igoru. Znači, ono, kad sam ga upoznao prvo, bilo mi je onako baš velika stvar kad si došao u kamp i kad smo istrenirali par puta i kad sam vidio koliko si stvarno ono, sportista u svakom smislu te reči i sad što si došao i sve što smo čuli od tebe i što konstantno motivišeš mlade kroz sve što radiš, da konstantno rade na sebi. To je ono, jako velika stvar. Ono, hvala ti za sve to. Ja se nadam da ćemo i trenirati i dalje zajedno. Hoćemo, sigurno. Pa, nažalost, malo smo daleko, ali da smo bliže trenirali, verovatno svaki dan. Ja bih isto želao puno da pozdravim vaše slušalce i gledalce, da se zahvalim, uvek je zadovoljstvo s tobom pričati i da preporučim velikog eksperta Mišu svim mladim ljudima i odraslim ljudima koji vole borilačke veštine, jer uvek treba gledati šta je neko napravio iza sebe i koje uspehe ima, koje ima reference i učiti od najboljih. Hvala ti puno. Još jednom da ponovim, vrhunski suplement Kregatin, dole u opisu profila, promo kod Radin Ronin. I moramo da pomenemo Yamamoto, Gistar Nutrition, koji isto je jedan od naših sponzora. Promo kod je Ronin, za 15% popust na sve njihove proizvode. Pozdrav svima. Usi.